Ljudi moji, dobrodošli svi u GTA 5 lude trke, ali ovaj put Impekarsko i Šone ne mogu da završi trke ukoliko ne pomognu jedni drugima. Znači, halo, ukoliko mi sebi ne pomažemo, buraz, mi ne možemo da pređemo ovo i to ti je to. A vi, ljudi moji, pomozite nama i ostavite like, ajmo brat bratu, dobro me saslušajte, 54 lajka, znači, upte subscribe, upalite zvonce, šta je, jel nije, halo, pa ljudi. S čim ste to bili? S motorom, ma ne s motorom, brate moj. Pa Šone, upomoć, povezem. Kako bolan? Evo, sad ću moja pomoć. Ajde, digni me, digni me. Pomozi mu, pomozi mu. E ljudi moji, vidite o čemu se radi, znači... Impe, restartuj ti da se mi ne patimo, znači restartuj, lagano. E sad, idemo mi dalje, halo. Ajmo dalje ljudi, evo ovamo, čeki pointa, pa valjda ovo, čekaj, i evo dva puta ima neka. Desno, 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 ja. Vidi gdje ti je ček. To, to, vidimo se. Dođam. Koji sta ti? A ti staj, dobro, eto me, ba, otkud znam, pa ja vidi šta, pa val dvojica ja da znam koji je ko. Stani na vile, stani. Čekaj, bolam, čekaj, evo. A ne znam, padnim, dođi kod mene. Evo, šuti ba. Krsko, ti tu helpaj, pridržavaj ako padni. Eto, ajde. To, ba bravo majstore, ma, pade ja, dobro je, dobro je, šuti, marš, ajde, pošti to, Krsko, nemoj da smevilamo, udari, udari ću te u glavu, vidi ovu materiju, ti ja ovamo idemo, pomozi, dobro, dobro, šta se to tamo, ovo ljudi moji, jel vidite vi sad ovo, braćama, znači, bukvalno da nije bilo njih dvojice, ja ovo ne bi sad prešao, šta je bilo, budeš li, budeš li pao, joj, ne daj ti boš, morat ćemo ti nogom nabiti, čekaj, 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 eto me idem, brate, moram sad na rikverc voziti, na rikverac, što bi se ono reklo, au, braćo, ne veze, nema problema, ja sam Šone Master, vidi njih dvojice, halo, šta radite vi tu, joj, nema mi snage, auto se kuri, šta radite vi tu, nije to auto, to je viljuškar, za tvoju informaciju, ljudi, sad ćete pogurat. Pa pomozimo. Čekaj ljudi, možda vam ja moram pomoć. Halo. Pa vi ste konj. Ama ne idi nazad. Vi ste konj, čekajte da ja uzmijem novo vozlo, možda vam ja moram pomoć. Oni što ja ljudi ili pričao s njima, jel sazidao ima meni isto. Halo, ja sam žaba. Jer ti si zmija, a ja sam žaba, žaba. Eto mene, eto mene. Eto kad je smotan. Eto mene. Aj pomaži ti njemu sad. Bješ Krsko, odabij. Mora i on restartovat, smetam. Čekaj, eto, bravo Krsko, restartuj kaj kažem konju na jedno. Mora restartuj, ja smitam, ne mogu ja provisi tamo gdje treba. Tako malo mi falo da pređem, ono... Znači ja vas trebam pogurat sa ovim čudom i to je to. Ljudi, lajkujte video i pišite nam dole u komentarima da li želite još krvi srke. Ne diram te, brate. A znam, brate. Na, ne, on pojma. Aj sad. Čuj, čuj, sirence, ocijente vozlo od 1 do 10, znači ajmo lagano. Bojim se da on neće ovo uspjeti, Timpe. Ajde. To, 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 help, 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 to, bravo, ajde Impe, još malo. Čekaj, čekaj, bježi Krsko. Ne, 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 nema ići Šon. Ne idem, pa ti nisam te udario sad, ne reći da sam te udario, da te nogom ugla udari. A, u ljudi moji, meni se čini da ja vam možda ovdje i ne trebam, ali kontakt da trebam. Ajde, Impe, ajde. Evo, evo. Ajde sad. Ja, op, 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 to je to, to je to, uspjet će. Ajde. Pa spusti, Krsko, je spustio vile, brate. Restartujte, restartujte. Ništa, restart, ne preko mene prijeđaj. Kako ću majmune pašću? Vidiš, ne mogu ba, jak ste, halo! Možeš, još vidiš da možeš. Ma kako mogu ba, šta mogu, vidi šta radite. Pusti, ne, ne možeš ti, ne znaš ti, hajde Krsko ti. Ajde, bježi, bježi Impe. Bježi sad nazad, evo sad ću mu pomoći. Evo, evo, sad ću. Eto ga, eto ga, eto ga! O, majstore! Eh, vidimo se. Eto me Impe, eto me dolazim. Šuti, al burad sad moram im preko tebe nekako pre... E pa eto Krsko! Pa čekaj Krsko, majmune hovori! Ne, on je majmun. Pa što moraš biti papa Krsko? A što to radi? Pa igramo team work, brate. Znači zajedno to rađujemo. Neće moći preko rampi, nema snagi. Ma, ja da ga poguram. Stani, stani, stani. Evo ja ovdje stojim, brate, ja ništa ne radim. Ljudi, Krsko ovdje je troler, kao što vidite i same, ali ne veći. Vi lajkujte video, lupte, subscribe, upalite zvonce, braćo moja za GTA 5 ludi content. Ajde sad. Ajde sad. Eto me. Šta s to? Što se restartuje? Krsko je. Ajde sad na rikverc, guraj, guraj, guraj. Aaaa, na, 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 na. To, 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 to. Majmune, jedan, koliko ti je trebao? Halo, majmuni, slušajte, vi sad meni trebate ovdje. Ja? Ajde ovamo. Znači, ovdje mi sigurno trebate. Ja lijevo ne mogu, znači ovamo. Evo, e, e. Pa stani ba, Krsko, ba, Impe, ti nisi normalno. Moraš se ovdje. Čekaj da se čovjek okrenj se Krsko fino. Bježim, bježim. Idi Impe, stani i ti ovamo do njeg.
Ma ne trebam ti ja, ajmo. Misliš? Ma ja baš. Aaaa! Dobro, dobro, super ljudi, marš tamo ne jedan spot. Probajte pojići možda. Ajde to i mene. Čekaj. Stani. Pa čekaj, trebat ćete mi svakako. Budale. Evo ga, ajde, čekam vas ovdje, dolazite. Dolazite, uhvate zaletak, što će ovoma treba? Čekaj, polako vas dvojite. Ja što bio ljudovu, ne možeš prekurjeti. O, ljudi moji, vidite, sad oni trebaju opred skaka. Eno onaj, pade, dobro. Pa kad ne zna. Sad pun gas, pun gas. Op, dobar, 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 ajde vam. Moraš mi opet helpat, ja, ja. Halo, Impe. Evo basačka ova ide. Burad, namoj se sprda, brate. Krško, ti mene već čekaj tam na sljedećem onom čudu. Taman ćeš ti prvi, ima još. Ajde, gaz. Jo, Impe. Ne, Bože, dobro, joj, zamis da ja padnim. Znači, jedan kad padnije, svi su pali. Ajmo. Ajmo, dalje. Joj, šta nas sljedeće čeka? Sad ćemo da vidimo, trenutak. Evo, idemo da vidimo. Ej, Šone, konju. Šut, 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 šta sam uradio? Šta sam uradio kad ne padeš na stolci? Au, dobro. Sad sam, dobro je, sad sam insurgent ovaj. Okej, okej, gdje ste ljudi? Tu smo. Pa šta me pucaš konju, hoćeš sad bomb da ti baci. Hoću go da dam, hoću go da dam. Halo, kakav go budalo dolazi ovamo, čuj se renci kod mene. Ajde, ja vama, ja vama ovdje trebam 100% vrat. Tako je. Ne breku ja. A, možda i vi meni. Vi meni trebate, ajde pucajte. Pa jes ti normalan. Pa što jes ti normalan, jes ti lud? A ja tam da skočim, ti mi smijete. De, ajde, helpaj ovdje. Ljudi, mislim da moramo lopte poređati vam. A, ima smista, ja vas dvojica, redajte lopte. Jer svi o Impe već krenuo po checkpoint Hrsko. Pa ne, ovdje vama treba. Ma bježi, ma bježi, znači ajmo lagano, ovdje ide, znači lopta. Životom. Ide lopta. A Impe i poslugu, et vidiš šta radi. Impe. Pa go treba, vidiš, kaži da treba godati. Stativa. Impe. Stani. Moramo svi popeti ovdje gore. Ljudi, helpajte. Pa da lopte spustimo, brate moj. Stani, ba ne treba meni puno lopte. Ba vidiš ovdje gore. I jao, ima gore, ima gore lopte. Ništa, hajmo. Hajmo lagano, šta da se radi, peng se. Čekaj ljudi, ja ću probat loptu neku ubacit ovdje, ali ovo je preteško. Lakše je vama, vi ste manji. Što ne reče? A što nisam? Ja je već pet puta pao, brate moj. Molim te, bježi ovam. Dobro. Ajde sad. O, dobro, jedna lopta ubačena. Sam da ne iskoči, dobro, super. Ja ću na kraj ljudi ovo sam prići, vidim ja. Dobar. Vidi ovo, životat. Ajmo dalje ljudi, joj kako mi ide druže, masterski. Au. Ne trebate više lopti, jel de? Treba budalo. Moram. Evo ja sam uspio možda. Jo, evo dvije lopte sam ubacio, ljudi. Treba, brale, 4-5 lopti treba. Guraj ti onda. Šta ga guraj ti onda? Dođi vam helpaj. Aha. Vidi se da je mali trenirao futbol kad je bio mali. Pa to, pa ko zna, zna. Gledaj sad ovu, gledaj sad ovu. Op. Impe, jel to ti pucaš, jel? Ne. Ajde. Šta je Krško? O, idemo ga. Šta je? Ošta lop. Propao sam kroz rupu. Jesi ti normalna čovjek. Ljudi, ja odo. Pa kur puklo na puklo. Jel radi, ne radi, ja? Izbac ja lopte. Ljudi, ovdje treba više lopti. Idi brzo, fataj ovu loptu. Ako ona ode, gotovo je. Halo. A kod je ona lopta? Ovo je ende. Ajde, požurite vas dvojica međujeda. O majmune, jedan. Joj ljudi moji, već smo ovdje ostali 10 godina, ali ne vezi. Nima veze, neka. Pa kur meni bila, halo, vas dvojica stavite zajedno da idete ovamo, da meni helpate, a vidi ovo sad. Eto, pa kad bi nam ti sam ovo sredio? Molim, hoćeš sad da te upcam iz kamera? Ne, baš one, nemaš ti pojma ovo. Halo, ne, ti pojma obojica, evo, čekam 10 sati, čanim čekajući, hvala. Hvala, ode ona napolje ovdje, znači van kocki, garant, ko hljeb. Gledaj ovo, iskočit će stvarno. Pa ne pucaj gura, je lakše. Ne pucaj bakarsko. Ja sam ljudi, kretin na kvadrat, izvinite. Koliko ima tu lopti? Ima dosta. E, dobro je, jedna je izletla lopta. Boga. Pa slučajno, ja je malo ono u zid udario. Ne može, previše skače. Pa smetaš, makse. To, ajmo ovamo, ajmo, op. Sad brzo, ovdje je lopta tamo, op, ne boš. Eto još jedne, ajde ode ja sad dole. Ma daj sve Impe, čekaj. Treba, brate, ovdje više je lopti biti. Vidi on meni. Ajde, ostavi. Čekaj, ovdje ja onda po ovu, ti tu ubaci. Evo ubacujem, ajde. Evo, idemo lagano ljudi moji, šta je tu je, što se mora nije teško. Ne. Što se mora, pravo je teško. Vidi pa ti nisam. Prije tebe sam dao go.
Ajmo dalje. A prije, z mene Edkad ne rekao šta. Šut, šut. E, Impe, ja mislim da je još jedna lopta, max. Ovdje staje. Ljudi, nema više lopti, čini mi se. Ajde, guraj, guraj ovo. Krško. Bježi odatle. Gledaj, Krško, ode majke. Dobro. Eto ga, e, tu je tu. Bježite sad, skonte se. Stani sad. Napravite im prostora. Jesmo? Izbaće se sad ovo, gledaj sad ovo. Ajmo, gaz. Trenutak istini. To je to, lagano ljudi moji, prešli smo. Dobro je, dobro je, šut, idi desno ti bolan, ajde što sam, ja, nije bitno gdje sam ja trebao. Šon je konju jedan. Halo. Šta je sad, a? Ajde ovamo. Bravo, ko je ovaj specijal? Ja sam, ajde gasaj. Ajde pa ću se vrat po impeta. Ne moraš. Pa jesi ti isto kamion, jes? Drži ga ti iza ako padni. Aj. Joj, pašćemo mi ovdje. Buras, pa što nisi gaz pricnuo? Pa što nisi gaz? Sve vrijeme držim gaz. Impe, pokupi ga ti, tebi je lakše, odo ja. Ajmo kaskadne. Vidimo se, gledaj sad. Šta je uradio, jel proletio, jes, pa da. U krskovom stilu. Ajmo, ajmo, gaz. Gaz, idemo. Ma ljudi, moj šta ja radim, ja ovo onako se, ne ide ovo. Restart. Au. Eto me, sad ću polako da idem ljudi. Halo, jaja. Sam ti. Ja ću iza ić. Opet vidiš moram. Na rikverc moram. Nemo ba na rikverc. Pa moraš biti. Evo, dobro. Brate. Nisam ništa uradio, brad. Nemoj izveza. Ne, gurno si me. Ma ništa ti nije, ba. Ti su loše, ovdje starta. Nije, brate, gurno si me. Šut. Jesi, super gurno, ti ja ide, super ti ja ide. Ja vidio. Eti, ja pat. Ode Impe, pređe Impe, sad ja moram. Ovo mora na rikverc ideti. Jel da mora? Jest. Ajde, krst. Ima smisla. Treba, pokupi me. Ajde, bolan, tu si. Ajde, vidi, gledaj kretjena šta radi, pa je normalan ti. Ljudi, izvinite, molim vas, braćo. Ne znao. Sad ćete udarit. Ajmo, krst. Ajde, ja ću na rikverc. Uzmi ti to vozilo, drugo. Ja jel mogu? Pa sad ću ja pješu, što si mi patim ovdje? Ljudi. Nemoj. Odo ja prvi. Ne. Šta je ne? Ovako je lakše. Alo, koči krsko. Pa kočim, brat, držim ručnoga. Ja, ako zakočim, znači... Aaaa, ljudi, znate li vi gdje treba? Ja mislim da treba samo ovdje popit. Auuu, ovo je preteško, brać. Boga mi. Čujete li vi mene? Evo, ja moram prijeć na drugu stranu, totalno. Hoćete da pokupim checkpoint ili da vas čekam? Ne znam. Imam motor ovamo, halo. Dobro je u krsku. Ljudi, krško, izađi. Halo, Impe, trebaš se sad spustit tako. Au, ja vas vidim iz daljine da je to nakvoso nešto jedva. Au, brat. Au, ljudi, moj šta je ono gore? Nešto mi govore, će morat prestatovat. Ne mora, ide, vidi. Viš, majkit, kako se penju. Je spao, krško? Ma nisam, tu sam ja. Ništa, onda drž se, znači. Impe, sad idi velika nizbrdica, brate, kad se popne. Neka, još bolje. Ajde, lagano, sad ćeš vidjeti zašto ti kaže. Ajde. Sad si zapio. Čekaj, eto mene da vam helpam. Eto mene gore. Evo ga, ide, nemoj. Jel ide, čekaj da vas vidim malo. Jao, ne ide to. Vidi ovo. Bogam, vidi koliko sam oču, ajde. Ljudi. Ajde. Šta ja uradim? Dobro je, sreća, pa sam se vratio, nisam pokupio checkpoint, zamisli ovo. Ne. Ja kad ne pade gledajući vas dvojicu. Jel možete ljudi? Ja vas ne vidim, odo ja po checkpoint, pa kod puklo da puklo, znači možete bi ovo pijet. Ej, jebi ga. Ajde, bar mogu, brate, pasti. Ovo je tu. Evo mene ljudi. Evo ga. Gure tako. Idite li? Ajde. E, to, eto vas, vidim vas sad, ajde. To. Au, Impe, op. Pade. Krško ostane. Evo ga. Eto ga, krško, evo ga, spasio sam te. To je tu. Dobro. Ajde Krško polako. Jao. Pade i Krško je smotan. Impe, a Krško je smotan. Jesmo mi glupi Krško, restartuj ova. Čekaj, evo me. Šta je bilo? Jel vam checkpoint negdje drugo? Glup smo, ja ne mogu preći šta, ajde vamo. Što? Restartuj slobodno. Ne, šta je bilo? Idem. De ljudi, ba ja vas ovdje, ja sam gledam ovamo šta se dešava, ništa ne znam šta se dešava, nemojte sprdat. Slušaj, pa nije trebaš ti ići sa mnom, ja te sam trebam prenijeti preko praga. Kojeg praga? A ja, pa je malo spri. A može on to prići? Nismo se uzimali. To je tu, ajde sad. Tu joj mi budali baterije šta priča. Ne može samim. A može, a šta nego? Vidi budali, pa hoćeš me udar?
Viš da može. Jel ide Krst? Ja tebe treba da vidim u dole. Eto. Ljudi, znate šta će vama reći? Čovjek težak 100 kila. Braćo, ne može, može u stvari, ajde preiste to već jedno. Nemojte zbat prdat na gluposti vi zapijat. A čuj mene, ja vam... Pa ti uču sam, bolite briga. Čuj, opa, šta ću, a šta da radim kad... Ne, ne, stvarno si ispod neopće. Halo, majmune, ja sam krenuo tebi da pomognim, ovaj mene udar, viče bješti odatle. Ja oču... Marš, majmune, jedni. Ko je ovaj? Pardon. Hoće li ko motor? Sad će ja vama motor donijeti. Sad će ja vama motor. Jesi ga majke ti ubio, Krst? Izvini, zica ne bio. Ništa se imperesira. Ima proximity bomba na lijevoj strani. Onda plivat, brate. Ne možeš plivat na platformi. Ma nije na platformi. Jesi, jesi na platformi. Tram ja inako dole, ti si uzavljati. Kakav ti tebi? Idi, idi i ti plivaj, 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 Krstko. Poslao sam ga sada plivanje, brate. Onako na zadnjim, što se kaže. Za lece s kamionom lakše će biti. Kakav stivu, da. Ajde, ajde, ne, već. Šuti, šutiš ovaj Krsko, sad će on tražit pomoć. Ljudi, ba, nemojte sprdat, molim vas, halo. Sad će ti pomoć tražit. Daj, ba, trebate mi helpat, sad stvarno. Ja moram do finiša doći. Nemoj zezat. Ba, brate, a što, šta vi hoćete? Pa, da biš samo jedan checkpoint. Pa, tu odgovori, evo finiša ispred tu. A šime ti treba checkpoint? Krsko, Krsko, ajde mi, zem. Daj, ba, ljudi, nemojte zezat, sad na kraju, halo, ovdje čekam 5 minuta, stojim ovdje čekajući vas dvojicu i sad nam niko ne pomogne. Ajde im, ajde ovam, ajde ovam dolaz, nemoj šta hoću. Ko da hoćeš, jel? Dođi vam ozbiljno, ovo će sad biti zeznut ovo. Evo, evo, idem, idem. A ona ide gore, pokušava normalno, jel? Ma ne znam, ja, aman, izgleda, ja. A gdje šti impe? Evo, došlo do broda. Kako broda? Impe! Čekaj, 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 što svi patimo, stani, uguši se. Space, space. Ma evo, neće da pliva, brate, neće, ozbiljno govori. Evo me, izlazim, isplivo, vidi, dođi vam. Aj, aj, space. Space, hop. Čekaj, čekaj, nisam sjel! Vi budali čovjeka. Pade on, pade, pašće impe. Pobudali li? Ne! Impe, sam, brate. Daj, baš. Sam, buraz, ne se zav se. Ustavim. Vidi ovu majmuna, halo, pit konja! Aj, samo stani normalno. Čekaj, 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 čekaj. Ajde, sjedaj, sjedaj. Ja, ja, dobro, dobro, molim te, ajde. Ajde, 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 vozi, pobijet će on. Krsko! Krsko! Krsko, aj vidimo se. Kod vas dvojice ne pokupi konje jedni. Ne treba, ba, ne treba. Pa vidimo se, brate. Pokupi sam sebe. Pokupi sam sebe, buraz, red je bio, ljudi. Kao što ste vidjeli, jako, jako zanimljiva trka. Iskreno. Pa što nis... Aaaa! Pa jesi ti normalan. Pa što ne uze brod konje? Pa što... Ljudi... Idi, idi, glajdi, glajdi daj, glajdi daj. Glajdu, glajdu, ja ne znam što ne uze broj čoveč. Ljudi, Krsko DNF, lagano, like, share, subscribe, posjetite Impetovi Krskov kanal, ali za njih smo snimili slične trke koje su jako, jako zanimljive i to je to. Aj zdravo, boj.